Utisak je mnogih da je Niš grad u kojem protesti 1 od 5 miliona nisu okupili ljude kao što se to desilo u nekim drugim gradovima širom Srbije. Niš je takođe prvi grad u kojem su ovi protesti zvanično prekinuti. Niška opozicija bojkotuje lokalni parlament, što se takođe događa još nekim gradovima i u Republičkoj skupštini. Formiraju se neke nove stranke, neke prolaze kroz turbulentan period. Šta se to Nišlijama nudi, a da se politički razlikuje od onoga što vladajuća većina okupljena oko SNS-a sprovodi već 7 godina, pitaću moje večerašnje goste. Srđan Nonić, odbornik Niške inicijative, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Branislav Jovanović, izvinjavam se što preskačem, nego mi je ovako po redu bilo, pa ajmo redom. Znači, Miodrag Stanković, odbornik i predsjednik Gradskog odbora Demokratske stranke, i Branislav Jovanović, odbornik i predsjednik inicijativnog odbora Stranke slobode i pravde. To je sada najnovije. Dobroveče obojici, dobrodošli u studio. Pre nego što krenemo sa razgovorom, pozivam vas, gledaoci i čitaoci Južnih vesti, da učestvujete u ovoj našoj debati tako što ćete slati pitanja na naš Twitter nalog Južne vesti koristeći hashtag YVLive, a slobodno pitajte i putem društvene mreže Facebook. I evo, krenut ćemo od gospodina Nonića, pošto ste vi imali poslednju akciju. Ja sam najavio da su protesti zvanično prestali u Nišu, ali ste vi imali svoj lični protest protekle nedelje, je li tako? Kakav je rezultat tog protesta? Ima li svrhe protestovati? Protiv ove vlasti apsolutno uvek ima svrhe protestovati. Rezultat ovog protesta jeste što je u medije izašlo videlo cela medijska slika i to da uopšte ima neko ko razmišlja o tome. Meni je jako krivo što to ranije u prethodnim mandatima svih odbornika opozicije neko nije pokrenuto pitanje, jer znamo da već godinama unazad, još iz vremena prethodne vlasti, imali smo problem sa medijskom slikom. Koji su rezultati protesta? Pa na prvom mestu, svaki protest koji je dobro organizovan ili bar, da kažem, fokusiran na određenu temu, uvek pomalo uzdrma nekog iz vlasti ili uopšte vlast, izađe nešto u medije, izađe nešto u etar, skrene se pažnja na tu temu i to je za početak uvek dovoljno. A kažem opet, kao što je bilo na kraju, da će taj, da kažem, protest vezan za medijsku sliku da se nastavi dalje, a ujedno ću da pozovem i pozvao sam sve ostale opozicijne odbornike. Gospodine Stanković, vi ste bili nekako najuključeniji u pomaganju, da tako kažem, ovoj grupi građana Pokret za Niš bez straha, koja je pokrenula protest 1 od 5 miliona i u Nišu. Međutim, to nekako, eto, kažem, utisak je, pričan sa ljudima i sa građanima, Niša nije baš zaživjelo kako treba. Gde je nastao problem? Da li su Nišne zapravo zadovoljne aktualnom društveno-političkom situacijom u gradu? Slažem se sa vama da može da se stekne utisak da 15 protesta je organizovano u Nišu. Da ovi protesti nisu dali neki očekivani rezultat. I to jeste onako kada pogledate u globalu, jer su velike očekivanja, s obzirom da imamo najgoru vlast u istoriji zemlje, da se nešto što pre dogodi. Međutim, i oni protesti koji su bili 90. godina nisu završeni brzo. Setimo se tada kako je došlo do smene vlasti. Tako da, velika stvar, ja ne mislim da ovi protesti nisu bili uspešni. Moje mišljenje je da su protesti bili uspešni pre svega zbog toga što su se građani oslobodili straha. Mislim, i čitava poruka sa ovih protesta koji su organizovani pre svega u Nišu, Stop teroru za Niš bez straha, jeste bio, imao za cilj da ljude malo oslobodi straha. Znači, neki ljudi su se ohrabrili, izlazili, nekad je bilo više hiljada ljudi, nekad je bilo stotine ljudi. Ovo će da traje. Dakle, važno je da građani su se ohrabrili. Sada je počela druga etapa protesta, to su Niške zone slobode. Imali smo prošle subote prvu Nišku zonu slobode, ove subote ćemo imati organizaciju druge. Važno je, kažem, da... Zona slobode je razgovor sa građanima, ili tako, ko ne zna, prosto da kažemo... Da, zona slobode pre svega predstavlja mesto gde, eto, nekad 3 sata su predstavnici opozicije prisutni na raznim lokacijama u gradu, gde razgovaraju sa građanima. Građani mogu da dođu i da razgovaraju potpuno slobodno o svim problemima. Ono što je važno, kažem, mi smo imali 7 godina potpuno jednu zatvorenu priču gde su građani bili prosto u nekoj totalnoj defanzivi, gde su smatrali da nije moguće promeniti vlast. Ovi protesti koji se dešavaju, evo, već 6 meseci se dešavaju, kako u Srbiji, tako, mislim, u Nišu su prestali, prešli smo na taj neki drugi nivo,
predstavljaju pre svega tu neku, probudili su nadu i predstavljaju, ja mislim, onako jedan pozitivan, taj neki pozitivni ciklus koji će dovesti do smene vlasti. Pričat ćemo još o tome tokom emisije. Evo, gospodine Ivanoviću, postoji ona grupa ljudi koja kaže, ma šta ću, nezadovoljen sam, ali šta ću na protest, svi su isti, šta mi se novo nudi. Vi ste sad formirali, mislim, u formiranju ste nove stranke, nove političke ponude, jel tako, nešto što do sad nije bilo u političkoj sceni. Da li je to zaista nešto novo što se nudi ili je to opet nešto što građani dobiju isto s obzirom da to formira bivši demokrata Dragan Đilas, pa i vi do nekle gde ste bili u prethodnom nekom vašem političkom angažmanu u URS-u i u G17 i tako dalje? Pa, nismo svi isti, nažalost, ili na sreću. Evo, pričali smo malo pre o medijskom mraku. U vreme kad smo mi učestvovali u vlasti, Niš je bio slobodan grad, bilo je 5 nezavisnih, potpuno slobodnih medija i niko nije, mislim pre svega na niške televizije, raznorazni, niko nije uticao na uređivačku politiku. Imali smo Narodne novine, takođe južno od Beograda, jedini slobodan medij, gde nikad nismo zvali ni jednog urednika. I ja ne mogu da se složim da smo svi isti, Niš je prepoznatljiv bio u celoj, čak i onoj Jugoslaviji po broju slobodnih medija i svima je bilo zadovoljstvo da gostuju na TV5 i na Niškoj televiziji, pa i na toj Zona televiziji i na TV Najsu i tako dalje, da ne nabrajam. Da, ali od toga znači, faktički ništa sad i ne postoji od tih televizija. Normalno da ne postoji kad živimo u jednoumlju i kad građani masovno glasaju za ovu vlast. Nismo mi krivi, mi 7 godina ne učestvujemo u ovoj vlasti i evo, ovo je 8. godina te vlasti i nije tačno da smo svi isti. Što se tiče novina u pogledu nove organizacije, mislim, verujte da mi nemamo čega da se stidimo, niti šta da menjamo. Niš je bio veliko gradilište. Imali smo javna preduzeća koja su potpuno bez gubitaka normalno radili. Građani Niša nisu imali nikakve probleme, ni sa toplanom, ni sa parking servisom, u Gorici nije bilo gubitaka, Pčelica nije nikad potraživala para iz budžeta kao što je to sada. Ali je bilo gubitaka u budžetu grada? Nije bilo, to su priče. Molim vas, dajte mi jedan dokaz da je bilo gubitaka u budžetu. Normalno je da se svaka vlast zadužuje, najzaduženija zemlja sveta je Amerika, a najbolje se živi. O čemu pričamo? Pa čekajte, o kakvom dugu vi govorite kad je zemlja u vreme kad smo mi imali ministra financija dugovala 8 milijardi evra, a sad dugo je 24 milijarde evra. A dobro, nećemo sad o republičkom budžetu, da pričamo o Niškom. Pa normalno da pričamo o Niškom kad nije nikakvih dugovanja bilo. Nikad u direkciji nijedan dinar kredita nije podignut. To je lako proverljivo. Ali grad je u to vreme podizao kredite za infrastrukturne projekte. Pa normalno kad smo radili velike projekte. Ko može iz budžeta da gradi stadion, halu, da gradi 10 bulevara ili 6 novih mostova kao što smo, ili 10 obdaništa kao što smo radili, ili 8 škola, ili oficirski dom i tako dalje i tako dalje. Znači, to je normalno da se uzmu, ali se u toku mandata kredit vrati. Mi sad imamo budžet od 8 milijardi. Ja, prenosim ono što su prenosili ljudi iz SNS-a kad su preuzeli 2012. Normalno, da su zatekli katastrofalnu situaciju u budžetu. Da vam govorili. Kažem, ljudi iz SNS-a su imali jednog gradonačelnika, pa su ga zamenili kao najuspešnog. Pa su imali drugog gradonačelnika, pa evo njega menjaju i spremaju trećeg gradonačelnika. To govori kako su oni radili u prethodnom periodu. Ali evo možda za gospodine Novića pitanje, uspeli su da budžet bude 80% realizacije za prošlu godinu? Pa u izvršenju malo je veći nego što je bio ranije, a to što su oni naštelovali samo projektovani budžet i što su došli na 82 ili 3%, to govori samo tu brojku i ništa drugo. Što se tiče samog budžeta za 2018. u stvari slike grada u 2018. godini možemo da vidimo da je katastrofalno. Ništa mi je prljav, pun rupa, pun hapšenja, korupcije, afera, nemamo slobodne medije, skupština nam je polufunkcionalna, ja ne znam šta da pohvalim u 2018. godini, sem te cifre od 83% izvršenja. Mislim, šta to znači? Evo sad imamo neke fasade, 40 i nešto miliona, to je i prethodnih godina pričano, čak i predsednik Vučić pričao kao evo ove fasade po Nišu, ja živim u Nišu, idem nigde, ne vidim nikakvu novu fasadu, a tih 40 i nešto miliona u odnosu na 200 i nešto miliona za krpljenje rupa, to će da spiskaju na ne znam, 5 objekata kao malo da osveže fasadu, a grad nam je, ako ne otkineš točak, polomit ćeš nogu u rupi. Jasno. Gospodine Stankoviću, da li su to zapravo neke stvari na koje građani ukazuju u slobodnoj zoni? Prosto ste malo pre pomenuli da ste
već razgovarali sa njima i ajmo da vidimo šta je to što Savez za Srbiju, pošto je Demokratska stranka tako deo Saveza za Srbiju, šta je to što Savez za Srbiju nudi kao rešenje? Da, Savez za Srbiju i Demokratska stranka je jedan od osnivača Saveza za Srbiju. Pa nudimo pre svega promjenu sistema. Dakle, vi vidite na koji način sada, evo, lokalna vlast funkcioniše. Lokalna vlast funkcioniše tako što je zatvorena u jednom ovakvom krugu, kao što mi sada danas sedimo u studiju, i gde se sve odluke bukvalno tu donose. Dakle, nema javnih rasprava, nemamo otvorenu skupštinu gde možemo da razgovaramo o problemima građana, imamo potpuno zatvorene institucije sistema. Šta je to što nudi Savez za Srbiju? Nudi potpuno drugačiji sistem. Nudi nešto slično će biti u Nišu kao što je u slobodnom, jedinom slobodnom gradu Šabac, na primjer. Mm-hmm. Juče je bio gradonačelnik Šabca, naš gost ovde u Nišu, pa smo razgovarali o mnogim stvarima. Tamo, na primjer, o budžetu se pitaju mesne zajednice, gde bukvalno građani se pitaju na koji način će potrošiti novac od poreza na imovinu. Ovdje kod nas se budžet grada troši rasipnički. Naprimjer, imamo sada najnoviju ideju, dakle, lokalne vlasti da zameni ploče na Trgu Kralja Milana u vrednosti od 180 miliona dinara. 180 miliona dinara. Ja ne znam šta fali onim pločama tamo. Mi smatramo da su prioriteti neki drugi. Ili možda neki treći. Mi želimo da čujemo šta je to što građani smatruju da jeste prioritet. Isto kupovina one zgrade u generala Milojka Lešinja. Da li je to sada prioritet u gradu? Da li možda su prioriteti da se srede škole, vrtići, da se obezbede besplatni udžbenici za đake? Dakle, mnogo toga mislimo da treba drugačije i zato smatramo da zašto razgovaramo u tim slobodnim zonama sa građanima? Pa upravo mi smo ponudili jednu anketu gde građani bukvalno mogu da se izjasne koji su prioriteti, šta misle i o našem nekadašnjem radu kada smo bili opozicija, ali šta misle i ovima sada koji 7 godina uništavaju maltene naš grad i Srbiju. Sve te prioritete koji mi prikupljamo tim anketa, to će biti naš program. To će biti naši prioriteti. Omogućit ćemo takav sistem da građani pre svega znaju svakodnevno na koji način se troše pare iz budžeta. Ja sam kao odbornik predlagao neke, imao i neku inicijativu i predlagao neke amandmane kada su usvajao budžet, da se bukvalno možda i kroz aplikaciju na telefon vidi svakodnevno na koji način se troši novac iz budžeta, oni to nisu prihvatili. Mm-hmm. Dakle, sve ono što predstavlja kontrolu trošenja sredstava njima ne odgovara. I transparentnost. Znači, to je ono na što ćemo mi da se fokusiramo i to je ono što možemo da obećamo građanima. Znači, prioriteti bit će prioriteti građana, a ne prioriteti ljudi iz nekog kabineta. U redu. Gospodine Ivanoviću, dokle se stiglo sa formiranjem stranke u Nišu? Pa mi smo za mjesec dana već formirali svih 5 opštinskih odbora, mm-hmm. naravno gradski odbor 40 članova i sad nam ostaje formiranje mesnih odbora i to mislimo da do kraja juna mjeseca završimo. Mm-hmm. Prema tome mi imamo već spremnu ekipu ljude koje znaju, mm-hmm. koji imaju rezultate. Su to neka nova lica ili su to ljudi koji su bili? Pola. Akcenat bacamo pre svega na mlađe ljude. Je li vreme za mlađe? Sa univerziteta, pa normalno. Uh-huh. Mi smo svesni svojih godina. Međutim, činjenica da su nas ljudi glasali, Niš moj grad su glasali, mi smo bila druga po snazi politička snaga u našem gradu. I to je činjenica. I odmah iza SNS na prošlim lokalnim izborima. I mi nemamo čega da se stidimo. Rekao sam vam, ovakvih izbora, do izbora sigurno u Nišu neće doći ako ovakva bude medijska slika, medijski mrak, da mi ne možemo da dobijemo ni jednu salu mesne kancelarije, niti salu skupštine grada, nego moramo po hotelima, ne znam ja, da se skupljujemo maltene ispod drveta. A šta vam kažu? Zašto ne daju sale? Pomrli su im radnici ili, baš bukvalno tako, pomrli su ili otišli u penziju. I nema ko da otključa mesnu kancelariju Božidara Radžića. Eto,
To je bio odgovor meni. Znači, ovakva je medijska slika, ovo je genocid koji se vrši nad opozicijom u našem gradu i mi nećemo učestvovati u tome. Nećemo učestvovati ako izbori ne budu pošteni. Mi smo na prošlim lokalnim izborima pokradeni. Ponovljeni su izbori na 7 mesta u Nišu, onamo gde smo bili najbolji. Izgubili 8. odbornika. Jasne. Jer smo pokradeni, vlast je ubacivala listiće da bi bilo viška listića i da bi se poništili listići i na kraju pravna država, molim vas. Ali pa je... Niš je, samo da završim, Niš je fenomen, 30 ljudi je uhapšeno. Pa imali većeg nasilja, molim vas, u svetu, gde hoćete. 30 ljudi uhapšeno bez optužnice. Nikom nije suđeno, ljudi su pušteni, sad se vode milionski odštetni zahtevi pred sudovima. Vi ste to definisali, znači, kao politička hapšenja. Normalno kad nema optužnice. Molim vas, 2 meseca ljude drže bez optužnice u zatvoru. Imali to negde u Evropi? Drže i njihove, drže i ljudi iz SNS-a. Drže po 3 dana. Nas su 2 meseca držali. Ali drže i bez optužnice i 2 godine. Pa zašto drže za molersko-farbarske radove 200.000 u raznim, za boju? Molim vas, pa nije grad korupcije, grad nameštenih tendera, grad afera, lažnih projekata. Pa evo, imamo sve, molim vas, tržni centar Srbija, evo radi se bez dozvole. U ovom momentu, čovjek duguje 500 miliona gradu, u ovom momentu, 500 miliona, 10 obdaništa, oni mu dozvoljavaju da gradi. Vi ste pričali to dok ste bili izvršni direktor direkcije. Jeste li kako da se boriš sa državom? Imamo teniske terene u školi Sveti Sava. 7 godina neko ubire prihode sa teniskih terena u školi Sveti Sava. Znači, to najbitnija dva problema u gradu, pošto stalno insistirate na njima. Pa kako popločavanje je najbitniji problem? 220 miliona nije najbitniji. Evo ga najbitniji. 220 miliona je popločavanje Trga Kralja Milana. Toliki je program održavanja ulica, ako se ne varam. Molim vas, oni će sklanjati zdrave ploče koje smo pre par godina. Perišić je otvarao taj trg, bivši gradonačelnik. Da li ovaj deo ovamo prema trafikama ovim, to ste vi rekonstruisali? Naravno, do mosta, sve je urađeno za par miliona dinara. I samo da kažem, pa boja, nabavka boja, koliko puta sam sa govornicom ukazio, ali tragedija je u tome što je boja nabavljena od firme gde je bio izborni štab SNS, to smo sad otkrili. To nismo znali. E, pa niste znali. Nismo znali. Znači, zato je grad nameštenih tendera i afera, jer oni svi kažu kad ih uhapse, radili smo po nalogu gradonačelnika. A ta poruka bi trebalo onda, ako već to tvrdite kao opozicija, da se nekako pošalje građanima. Imamo tu ključni problem medijskog mraka, to je ukazio gospodin Nonić, a vi ste otvorili jedno drugo ključno pitanje, izbori koji nas čekaju, redovni izbori nas čekaju za manje od godinu dana, je li tako? Kakve je stavniške inicijative? Vi planirate da učestvujete ako se neka situacija sa medijima ne promeni ili kakva je situacija? To ćemo da vidimo, mi pratimo aktivno sve što se dešava. Sad je trenutno situacija katastrofalna i mi smo sad, da kažem, skeptični povodom učestvovanja na izborima. Jer realno, ako učestvuješ na izborima, ti treba da izneseš svoj plan, program, rad, lica, nove ljude i tako dalje, građanima. Kako ćeš to da uradiš? U 60 minuta na Južnim vestima? Mislim, koliko? 94... Ali, tako pa neko gledaju ovoj ne, u redu, ali dajmo 94 miliona, drugi mediji, mi imamo 3 televizije u gradu, gde, ja ne znam, je li neko od nas pozna zadnjih godina i po dana da gostuje tamo? Ne. Kako ćemo mi da iznesemo? Ja sam u pismu koji sam pisao gradonačelniku, apropo ovog protesta što sam uradio, pre protesta, to je bilo šlagvord za početak mog protesta, rekao, gospodine gradonačelniče, pozovite nas u mediji, pokažite nam kako ste dobrali, dotucite nas argumentima. I sve je u redu. Mi ćemo biti zadovoljni. Otići ćemo, zapušit ćete nam usta, nećemo imati ništa da kažemo. Apropo slobodne zone i protesta, ja da se nadovežem na temu kolega odbornika iz opozicije. Meni je jako drago što su uopšte neki protesti krenuli. Mikica je u pravu, da kaže, što je rekao, da treba element straha da se eliminiše. Ali vi niste učestvovali na tim protestima. Mi smo pozvali i išli smo na proteste. Neko od nas je uvijek bio zavisno od obaveza, porodičnih problema i ličnih i tako dalje. Išli smo na proteste, davali smo podršku, pozivali smo građane na građanski protest. Da li je meni krivo što su propali? Jesu. Ja mogu da krivim jednog, drugog, trećeg, to je više pitanje za kolegije iz opozicije, zbog čega su propali i kako, i zbog čega se prestalo s tim protestima. Ali ono što se sad radi, ta slobodna zona. Ja imam jedno pitanje logično. A zašto bi morali da imamo tu slobodnu zonu? Zar mi nismo po principu direktne demokratije dostupni svim građanima? Mene kogod je pozvao da je rekao Noniću, treba to i to da pitaš, da ukažeš, da vidiš da li ima da nađeš u budžetu, ja sam bio tu dostupan. Ne samo ja. I sva 4 odbornika Niške inicijative uvijek su bili dostupni ljudima. A vi ne učestvujete u slobodnim zonama? Kao Niška inicijativa, kao odbornici Niške inicijative? Ne, nismo nikad pozvani. Mi smo skoro imali neki sastanak sa ljudima u Skupštini grada u male kancelarije, pošto jedino tu imamo jednu onako
Čumbez je jedan hodničić od kancelarije sa 4 stolice unutra. Mi smo zvali ljude, zvaćemo opet ljude. Tu, malo je nezgodno zato što je to zaključeno u okviru Nikole Pašića 24. Skupština grada, ali smo mi zvali, otvorili smo se za ljude. Evo danas su mi pisali ljudi vezano za teme ovde koje ću da pričam. Pitali, rekli su mi, pite šta se sa Goricom dešava, pite šta se dešava sa budžetom, sa medijima, apropo cele ove priče. A vi ste pozvani nekad da budete deo Saveza za Srbiju? Kad je savez formiran? Pozvani smo. Ja sam lično dobio poziv od jednog zvaničnika. Mi nismo, ne nameravamo da budemo deo Saveza za Srbiju. Zašto? Zato što mi mislimo da treba novi ljudi, kao i što stoji na našoj Facebook strani, da uđu u politiku. Nama Savez za Srbiju, svo dužno poštovanje prema kolegama, nije nešto novo, mi smo to videli. Mi smo mi bili nekad u istoriji glasači Demokratskog bloka, jednog, drugog, trećeg. Mi smo isto bili razočarani. Ali gospodin Stanković nije lice koje je bilo negde na funkciji. Ne kažem za gospodina Stankovića, ali za stupa opciju koja sada jednostavno nama nije prihvatljiva iz razloga što mi imamo našu nišku inicijativu koja će da pozove nove ljude, jer mi mislimo da novi ljudi, gospodin Jovanović je rekao, kaže, imamo ljude sa rezultatima, više nego očigledno kad je to rekao, govori da su neki ljudi već bili negde čim imaju neke rezultate vezano za politiku. Mi smo upoznali mnogo ljudi se prijavilo vezano za naš poziv na nišku inicijativu na Facebook strani. Ima ljudi koji su s fakultetom, ima studenti svršeni sa fakultetom, tako da mislimo da Niš kao univerzitetski grad ima dosta potencijala, ima dobrih ljudi, novih, i mislim da bi trebalo novi ljudi da uđu u politiku, nova lica, sveža, koji nemaju repove. Kako je vaš stav po tom pitanju? Ja se ne bih složio samo sa jednom konstatacijom. Protesti su propali. Nisu propali. Mi smo 15 protesta održali u Nišu. Ljudi su se stvarno oslobodili, zaista oslobodili straha. Pa da li je nekad mogao neko da zamisli da će na RTS-u da ide nekakav, bilo kakav prilog sa nekog protesta? Mislim, mi smo imali potpuno jednu zatvorenu sliku. Građani su se ohrabrili, protestovali su ispred predsjedništva Srbije, dakle, dolazi ispred gradske kuće, svakim danom su sve hrabri i hrabri. Mi smo sada ušli u drugu fazu. Dakle, tačno je, neki ljudi su se umorili. Ali mi tu, kao političari, jesmo, ja zato i pozivam gospodina Nonića, on će, naravno, i siguran sam da će da se uključi i u Nišku zonu. A mi kao političari, odgovorni političari, smo tu da artikulišemo to nezadovoljstvo građana i da ih povedemo. Bez političkih organizacija nisu moguće promene. Da. Mi sada imamo na vlasti jednu stranku koja smatra država, to smo mi, imamo jednog čoveka. Znači, jedan autokratski režim koji bukvalno se preliva na sve lokalne samouprave u Srbiji. Mi imamo zarobljenu državu i mi moramo da pre svega oslobodimo građane straha. Mi ćemo, tek će protesti da krenu. Na jesen kreće ta treća etapa protesta. E onda ćemo da krenemo. Ova vlast je smenjiva gotovo do marta meseca ukoliko ne podnese ostavku Aleksandar Vučić, a očigledno neće da je podnese. I to je, verujem, razočaralo mnoge ljude. Pa možda i gospodina Nonića. Pa onda on kaže, pa eto, protesti su propali. Nisu propali, nego... Čovjek nije, jednostavno, smatra da radi posao kako treba. I ne zanima ga šta građani misle. E vidite... Ko to misli? Pa verovatno Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, a onda i svi ovi njegovi šerifi na nivou lokala. Dakle, odozgo se ta slika širi na lokalni nivo i mi imamo jedan potpuno autokratski sistem koji želimo da promenimo i smenimo. I to će se promeni, verujte mi, marta meseca ili kada god bili ti redovni izbori, otići će u istoriju ova nesposobna vlast. Ali kako ćemo ako vi bojkotujete izbore? Kako će da se promene ako bojkotujete izbore? Ukoliko budu... Pošto ste iz istog saveza, pa neko od vas dvojice neko odgovor. Cela opozicija će bojkotovati izbore ako nema medijskih sloboda, ako izbori ne budu pošteni i ako ne postoji pravna država. A kako onda da menjamo nešto? Pa ne... Ako nemamo... Molim vas, samo da završimo. Vučić će biti na teren da promeni nešto. Popustit će on pred pritiscima opozicije. Već je popustio. Ušli smo u parlament da pričamo o Kosovu. Smenio je Jutku, smenio je Palikuću, Simonovića. Znači, menja se on polako. Pa mole vas, promenit će se, vidite šta piše ovde. Politika se osmelila danas da napiše da Srbiju želi da napusti polovina populacije između 15 i 29 godina. Ljudi, o čemu pričamo? Kad je smela ova politika da piše? Promenit će se mediji preko noći. I ne slažem se ja, mladi, stari. Ima uspešnih i neuspešnih političara. Imali smo i on i ja mlade ljude u stranci. Mole vas. Pa su prebegli u SNS odmah posle izbora. Pola mojih je sad u vlasti SNS, mladih, koji su nosili zastave kod mene. Da. I sad su, nema tu, bitanje kakav je čovek i šta zna. I koje rezultate ima.
da li si nešto ostavi iza sebe. Ali mnogi mladi napuštaju zemlju, možda neće biti resursani za nove političke angažmane. Ali mi tu ne možemo da to ne možemo da sprečimo. Ranije nisu napustali. Rekao sam koliki je javni dug bio. U moje vreme 8 milijardi evra. Kad je moja stranka vodila financije. 8 milijardi sa 24. Pa molim vas, mi gradimo autoput od Niša do Dimitrovgrada 8 godina. 90 km. Da ima to u svetu. Mi još idemo Sićevačkom klisorom, tako? Kažite mi koja je krupna investicija u Nišu realizovana. Sem kliničkog centra i dali smo aerodrom. Jer uradili kolektor za prečišćavanje otpadnih voda. Jer su obećali izmeštanje pruge Zorana Mihajlović marta meseca. 2019. Početak izmeštanja pruge. Enoga Ljuboslavić još uvek sedi u Kalčita. I prima platu. Demo izmeštanje pruge. Eno, 6 kuća na trasi još uvek. Poslednja informacija je da se kupljuju parcele od ljudi. Pa otkupljuju se, mogu još u narednih 5 godina se okupljuju. Oni su rekli marta meseca će početi izmeštanje pruge u gradu. Šta je sa aerodromom? Kad će toranj? Kad će proširenje piste? Kad će saobraćajni prsten oko grada? Kad će azil za pse? To su sve priče. Pa nijedan bule. Pa gledajte mučeni most u Vrežini koliko će da rekonstruišu. Mi smo 6 novih mostova uradili. 2 na Moravi, 2 na Nišavi, govorimo o Drumskoj. 2 na Drumskim, 2 na Gavrovačkoj reci. Samo malo. I u Gavrovcu ima to nešto ste radili isto. Ne, u Vlasu. U Vlasu, je li Vlasu ili u Gavrovcu? Dobro, ne, dalje stoji. Za selo, on i dalje stoji, možda prođete, idite, slikajte ga, prolaze automobili. Pa to nije smešno. Pa smešno, nisi više razloga. Za vas je možda smešno. Samo primer da vam kažem. Oni najavljuju 2 km biciklističke pešačke staze do Kutinske reke od Brzog Broda. Mi smo 20 km obratili. Za 8 godina. To je nebo i zemlja, to je razlika. A gde su te biciklističke staze od 20 km? Pošto ja time se bavim. Uz bulevare, molim vas. Medijana bulevar. Ima Branka Krsmanovića bulevar, Somborski bulevar, pa izračunajte. To ima 20 km? 18 km. 18,5 km, tačno. Dobro, to jeste, Somborski bulevar. Evo da se vratimo, malo, pošto je gospodin Manović govorio, mladi, stariji, vi ste gospodin Oniću, čak mislim nosili i majice u Skupštini sa nekim porukama da su svi isti. Jeste. I imali neke statuse na društvenim mrežama da su neki za ćorku, neki za vešanje, ako se dobro sećam. Jeste, to je bilo ovako metaforično. Mislim da su to ljudi koji su bili deo ove vlasti i deo možda čak i mislim iz iste stranke, da je gospodin Jovanović za period za koji on tvrdi da je bio uspešan. Mislim, zbog čega onda takvi epiteti? Pa ajde, pođem iz početka. Na prvom mestu, majica na kojoj je pisala jedna ista banda bila je iz revolta zbog izbora direktora javnih preduzeća i nekih ustanova u gradu. I naravno, kad sam izašao na govornicu, ko se našao prozvanim, ljudi sa nas uzeli su mi reči, izbacili su mi iz Skupštine, što ste i pisali. To što sam ja rekao da neki zaslužuju istorijska vešala, to je zato što su nazadili ovu državu. I zadnjih 30 godina velika većina stranaka i ljudi koji su vodili ovaj grad i državu su je unazadili. Zbog toga mi sad imamo ovo finalno urušavanje svega i da kažem te loše vlasti prethodne koje su bile i loše i dobre, imale su da kažem sve i svašta mešavinu jednog i drugog, bile su možda i korumpirane ali su bile demokratske. Ova vlast je samo korumpirana. Ova vlast je nasilnička što smo mogli da vidimo ispred Skupštine Srbije što se desilo ovih dana. Ova vlast je nasilna to što možemo da vidimo i u gradu. Nama se oduzima reč konstantno u Skupštini grada. Puno puta su gospodinu Jovanoviću, bez obzira što se ja ne slažem sa njim povodom nekih tema, puno puta su njemu oduzeli reč i ja sam protestovao. Puno puta su gospodinu Stankoviću, Mikici oduzeli reč i ja sam protestovao. Oni su protestovali isto kad meni oduzeli reč. Znači, ja sam puno puta rekao, te stvari koje sada rade, donekle su nasleđene iz prethodnog perioda, donekle. Samo su sad, naravno, napumpane i kad dođe nasilnik na mesto kulturnog čoveka, on uradi ovo što rade oni. Gospodine Stankoviću, vi ste kritikovali dosta i za skupštinskom govornicom, evo i večeras, ali imamo jedan događaj iz skorije prošlosti, da tako kažem, kad smo vas vi zvali za komentar oko sistematizacije u vodovodu, vi ste tu negde imali neku crvenu liniju, čini mi se, i prosto taj komentar nije bio u skladu sa jednim, moje mišljenje, evo im ispravite ako grešim, u skladu sa jednim liderom opozicione stranke u gradu. Da li crvene linije mogu da na neki način još dalje odalje zapravo birače i glasače od vas i od demokratske stranke? Da, i demokratska stranka i ja lično sam pokazao da nema crvenih linija, mislim generalno. Stvar je samo kada novinar pozove u kom trenutku. Dakle, kada sam na radnom mestu i kada ne mogu da napustim svoje radno mesto, ja moram da dam izjavu u skladu sa tim.
Znači, znači problem je bio u lokaciji. Problem je bio u lokaciji, tako. Mm. Moj komentar konkretno vezano i za sistematizaciju vodovoda i za sistematizaciju bilo kog javnog preduzeća, ja sam vam rekao, mi se nalazimo u jednom sistemu gde država, to sam ja. Dakle, oni smatraju da je ovo partijska država. Sve je sistematizacija. Dakle, u svim javnim preduzećima, pa tako i u Najsusu, u Medijani, u parking servisu, u direkciji za izgradnju ili bilo kom, zavise pre svega od tog jednog čoveka, dakle, odnosno od ljudi koji su naklonjeni njemu. Dakle, sve sistematizacije se kreiraju po meri ljudi koji su aktivisti, koji sutradan treba da uzmu sendvič, da idu na određene proteste, na određene mitinge, i to je potpuno sistemski problem. Dakle, ima li to pritisaka nešto... na vas koji ste sa druge strane, dakle, bavite se nekom drugom politikom? Da li trpite pritiske s obzirom da ste i gospodin Jovanović i vi ste u javnim preduzećima, gospodin Nović na neki način zavisi od tog budžeta? Ajde sad, to je sad, mislim, generalno, ajde sad, sad svi mi koji se bavimo politikom treba da izađemo i da napustimo svoje radne mesta. Je li to rešenje? Ako je to rešenje, uradit ćemo to. Mislim, ako se to očekuje od nas, nije sporno. Samo pitam da li ima pritisaka, ništa drugo nisam pitao. Mislim, da li ima nekog pritiska? Pa ja mislim da, mislim, kontraproduktivno bi bilo za bilo kog da pokuša da pritiska, ne znam, Branislava Jovanovića ili meni ili bilo kog odavde. Evo, mi smo kažem redovni na svojim poslovima kojima radimo, mislim, generalno, kažem, radimo svoj posao onako kako treba, lojalni smo prema firmi u kojoj radimo i tu nema nikakvih problema. Ja mislim da je, opet vas vraćam na suštinski problem koji je. Problem je sistem. Dakle, i naravno da taj sistem mora da se promeni, i ja mislim da su ovi protesti pokrenuli taj neki točak koji je počeo da se kreće. 7 godina smo imali jedno stanje mirovanja. Dakle, rekao je gospodin Branislav Jovanović da se nešto promenilo. Počeo je Aleksandar Vučić da popušta. Počeo je da i u RTS-u na tom nacionalnom mediju da se vidi da postoji uopšte neki broj ljudi koji se negde okuplja. Popustit će on, i što se tiče medija, moraće da napravi prostor, ne zbog njega, ne bi on to popustio, ali pritisnuće ga međunarodna zajednica. Dakle, imamo sad izveštaj, poslednji izveštaj. Ukoliko se raspišu vanredni izbori, da li gore na nivou Republike ili lokalni izbori, izbora neće biti za nas. Neće biti. Mi nećemo učestvovati na tim izborima. Na redovnim izborima, nadamo se, kažem, uz pomoć međunarodne zajednice, da se koliko je toliko, mi ne očekujemo ne znam šta, ali očekujemo da se neki minimum uslova stvori za opoziciju, i onda ćemo izaći na te izbori, i naravno da će on te izbori izgubiti. Vidjet ćemo, kažem, ozbiljan je pritisak na njega pre svega. To je vaš stav, gospodine. Danas, pa naravno, izbora pod ovakvim uslovima neće biti, bar što se mene tiče, da učestvujem i da pravim društvo u toj farsi, nemam nameru, trošim energiju. Ali danas su se desile dve stvari. Prvo, Hrkalovićka više ne radi u srpskoj policiji, što je također, čini mi se, bio pritisak opozicije, pritisak mnogim argumentima, i evo, Evropska komisija je danas konstatovala o neslobodama kad su srpski mediji u pitanju. I vladavina prava. Nije samo, vladavina prava sam već pričao, setio sam na svoj koži, o čemu mi govorimo, niški funkcioneri su slušani na mobilni telefon od strane državnih organa gde su dogovarali tendere i oslobođeni. Ne, imali smo taj slučaj. Pa imali, vi ste pisali o tome. Pa i nije samo 100 miliona za medije, molim vas. Gde su opštine? Gde su javna preduzeća? Gde su ustanove? Gde su ugovori razni? Gde su čestitke za 1. maj i 29. novembar? Ne znam ja šta sve, Uskrs, Božić i tako dalje. Nije samo to 100 miliona, to je mnogo više. To su pare svih nas. Mi tražimo proporcionalno prisustvo broju glasova koje smo osvojili na izborima. Nas nema ni minut. Nama više ne daju mesne kancelarije. Vi da podržite ovaj zahtev gospodina Nonića da se napravi neki zajednički sastanak. Mi pravimo protest na tu temu, to jest slobodnu zonu u subotu. I mi imamo pravo da pričamo o medijima. Evo zašto imamo pravo, jer su mediji bili slobodni kod nas. Kažite mi jednog urednika da se žalio nekad kod vas. Niš je grad nameštenih tendera. Nije se žalio, ali dobro, dosta smo išli sa vama kad ste otvarali ulice i tako dalje. Iskreno, ako već iskreno pričamo. Pa ne, ali... Bili su pozivi, išlo se sa televizija, vozili smo se kolima da pratimo otvaranje ulica, da pratimo to skoro svaki. Političari postoje da rade i grade.
ne da seku kolače. Niste me pratili kad smo sekli slavske kolače, nisam vas zvao. Ili, ne znam, školski odbor. Dobro, ili, bilo, je, da... bilo je poziva i za to, mada poziva ima pa, i sad ja, za slavske ja, kolače ja i ostalo. Kažem, da. Ja kažem o događajima na terenu. Molim vas, drugo sam želeo da kažem. Ono u čemu se mi razlikujemo i šta predlažemo da garantujemo svojom imovinom. Da će preokret u našem gradu nastati već u prvoj godini kad dođe do promjene ove vlasti. Ako Nišlija hoće nešto bolje. Ja to tvrdim odgovorno. Jer ovo je smešno šta se radi u gradu. Nikakve u prvoj rezultate. Godini boljitak. U prvoj godini boljitak. Racionalizacijom, štenjom, boljom organizacijom ljudi, da javna preduzeća i ustanove, to će potopiti grad. Koji rade s gubitkom. 600 miliona gubitak u Gorici, čemu pričam. 100 miliona u Pčelici. Koliko, 25 miliona, gledajte u tržnici šta se radi, haos. 2 miliona evra zaduženje Medijane. Pola čistilica ne radi koje su kupili. Znači, svakodnevno se zapošljavaju ljudi. Malo prije ste pričali o budžetu. Pa krunsku stvar niste rekli. Oni povećali budžet za izvršenje. Šta je bitno, što je 80%. Oni su realizovali budžet sa 8 milijardi. 2017. je izvršavan sa 7 milijardi i 800. A troškovi povećani, znači 200 miliona. A troškovi razlika. A troškovi povećani 251 milion. Naravno da su vraćali gubitke javnim preduzećima i opet jasno, smo u minusu. Jasno. Podsećam samo naše gledalce da mogu da učestvuju u ovoj debati tako što će slati pitanja na Twitter i Facebook nalog Južnih vesti koristeći hashtag JVLive, a mi ćemo na kraju emisije neka od njih postaviti i našim gostima. Gospodin Nović, vi ste pomenuli neki pritisak, je li tako, s obzirom na to da, da prosto zaviste vaš klub, Oksigen zavisi do nekog od budžeta iz grada i tako dalje? To nekle jeste tačno. Teo sam prvo da kažem o pritiscima o kojima nam pričaju ljudi. Ljudi koji rade u javnom sektoru i ljudi koji rade u privatnom sektoru imaju jako veliki problem čak i da lajkuju neke statuse i neke stvari koje se izbacuju na Facebook i kod nas i kod drugih opozicionara iz razloga što ima određena ekipa ljudi koja sedi i gleda ko lajkuje šta lajkuje. Puno puta su nam ljudi rekli da za neverovati koji rade u javnom sektoru gde su dobili poziv telefona i su rekli šta ti imaš da komentarišeš tamo nešto što je izbačeno na Facebook protiv vlasti i tako dalje, radiš u javnom sektoru. Da li je moguće da li je baš dotle ko šta lajkuje da, i ko šta... Da, ide toliko. I to ne jednom, nego bezbroj puta su mi ljudi to rekli. I kaže, imam problem, kaže, da lajkujemo to i to zato što znam da nas prate. I tu u svakom javnom preduzeću imate tim i to se zna čak i ko je vođa tima u Nišu. Ja mislim da svi mi ovde znamo ko je vođa tima u Nišu, SNS, pun je internet tih podataka. Što se tiče ličnih pritisaka, ja se kladim da ima ličnih pritisaka i to znam da ima i kod kolega iz opozicije, konkretno naravno i za moj klub gde sam ja volonter, gde zbog zakona o sportu ne mogu da budem predsjednik kluba, ja radim sa tom decom 15 godina i radit ću i nadalje. Prošle su sve vlasti, moj klub nikad nije bio miljenik nijedne vlasti i sada nije miljenik, radio sam statistiku, 8 najmanje finansiranih organizacija u gradu je Oksigen klub i naravno stalno smo pod pritiskom, zato što pitam mnoge stvari, šaljem zahteve za pristup informacija javnog značaja, puno puta sam medije obaveštavao o programima koji su napumpani milionskim. Naravno da će da kažu to je nepodoban klub, odstranite ga i mi imamo problem da dobijemo rešenje za održavanje javnog skupa koji u stvari trka za decu. Eto, evo sad je izašlo, imam priliku pa da kažem. Eto, dotle se ide. To ću samo da vam kažem. Da. Gospodine Stankoviću, pomenuli ste gradonačelnika Šapca Zelenovića, pa je možda nekom čudno sad otkud on u DS-u, a u stvari se radi na ujedinjenju, je tako, demokratske stranke da. I Zajedno za Srbiju, njegova stranka, je tako, i stranka kojoj on pripada, postaće deo tog ujedinjenog DS-a. Kako je situacija ovde na lokalu? Da li se takođe ujedinjujete sa tim, sa SDS-om, sa Zajedno za Srbiju? Da li je to sve krenuo taj proces? Juče smo imali jednu tribinu, rekao je gospodin Jovanović da nam nisu dozvoljene kancelarije mesnih zajednica, nemamo ni više mogućnosti da iznajmljujemo neki prostor gradski, pa smo to u prostorijama stranke organizovali. Bio je gospodin Zelenović, bio je gospodin Aleksandar Ivanović iz socijaldemokratske stranke i Zoran Lutovac, predsjednik demokratske stranke. Razgovarali smo o ujedinjenju demokratske stranke na nivou Srbije, pre svega. Sada se formirala se jedinstvena demokratska stranka sa ciljem, jer pravno, formalno, treba će određeni vremenski period da to sve se sjedini i da bude jedna politička organizacija. Mi ćemo politički delovati kao jedna organizacija. To isto, naravno, da prestoji i na lokalu. Dakle, predsjednik gradske organizacije Zajedno za Srbiju je Blagoje Bradić,
predsjednik socijaldemokratske stranke na nivou grada je Dragoslav Ćirković, mi smo već razgovarali i delovat ćemo se, dogovarat ćemo se. Mislim, mi smo osnivači Saveza za Srbiju. Mm-hmm. To nije sada neka nova, neka politička, kako da vam kažem, neki politički entitet koji će da funkcioniše zasebno. Ne, on će funkcionisati u sklopu Saveza za Srbiju. Ali u Savezu za Srbiju mi imamo i stranke desne orijentacije i leve orijentacije. Dakle, to je, Savez za Srbiju je formiran pre svega kao odgovor na aktuelni režim Aleksandra Vučića i Srpsko napredno stranku. Dakle, on ima za cilj da smeni ovaj režim. A ovo je pre svega jedno ujedinjenje koje će pre svega imati taj neki svoj zadatak da nakon oslobađanja medija, nakon pobede Aleksandra Vučića i rušenja režima Srpske napredne stranke, znate da smo i obećali da će se formirati vlada, prelazna vlada stručnjaka, nakon toga uslediće fer i pošteni izbori, gde će svako kandidovati svoj program. Dakle, ovo jesu demokrate kojima jeste za cilj da Srbiju uvedu u Evropsku uniju. Mi sada imamo Srpsku naprednu stranku koja se samo deklarativno zalaže za evropske vrednosti. Tih evropskih vrednosti nema nigde, pa evo vladavina prava ugrožena, sloboda medija ugrožena. Dobro ste mi napravili. Sve poglavlja. Da. Evo i pitanje za gospodina Ivanovića. Čini mi se da od svih stranaka članica Saveza za Srbiju jedino je na ujedinjenju sada DS-a moglo prvi put da se čuje da je ta stranka zaista za ulazak u Evropsku uniju. Ako grešim, vi mi ispravite slobodno, ali mislim da ni jedna druga stranka se toliko otvoreno ne zalaže za evropske procese, poključujući i vašu novu SSP. Pa, kad kažemo evropske vrednosti treba prvo da dostignemo, onda nas korak deli i Evropske unije. A samo učlanjenje u zajednicu? O kakvim? Pa normalno da su. Ja sam za Evropsku uniju uvijek bio. Uh-huh. Celog života se za to borim, za demokratsku Srbiju i slobodnu Srbiju. Nama je pravda i sloboda nešto najpotrebnije. Ako imamo to u društvu, to što najviše škripi, na šta se ljudi najviše žele, molim vas. Na pravdu i slobodu. Mi nemamo slobodu. Živimo u najslobodnom društvu. Vidite kakav strah vlada među običnim ljudima. Nemamo, ako nemaš pravnu državu kao utočište koje će te zaštititi od neprijatnosti koje imaš svakodnevno, koje ja doživljavam na ulici, koje nikad nisam doživljavao, pa molim vas, ja sam za vreme Slobodana Miloševića, kad smo formirali prvu opozicijnu stranku 90. godine u Nišu, za vreme dobio u centru grada u Karadžićevoj ulici kuću za SPO. Ja. 90. godine kuću. Za vreme vlasti socijalista. Za vreme najgroznijih ubistava i čega sve nije bilo, inflacije i tako. Danas ne mogu sat vremena u mesnoj kancelariji da dođem. Da održim tribinu, da se sretnem sa građanima. Čemu pričam? A čega se to, možemo da shvatimo kao da se aktuelni režim boji drugačijeg političkog razmišljenja, drugačijeg stava? Oni se bore za život, mi se borimo za vlast. Mi smo čisti, nama ništa nisu mogli. Meni su mi mogli ništa 25 godina se bavim politikom. Ništa mi nisu mogli. Tresli kuću, šta sve nisu radili? Proverali banke. Gde su im ti stanovi što su lagali? Gde im je tanji asfalt što su lagali? Gde je ugrađivao sam se u kružne tokove? Gde su? To su gluposti. Oni sad grade, goreli bi želja, sam 12 kružnih tokova napravio, ne mogu dva dana napraviti za života. Da. Dva života im trebaju da to uradi. Znači, ovo šta se radi kod nas u gradu, nama treba vlada za spas grada. Nama treba opozicija da se ujedini, da spašavamo grad, ljudi. Grad je u glibu. A da li bi rešenje bilo da se na potencijalnim lokalnim izborima takođe izađe kao jedinstvena opoziciona opcija? Mi smo zvali sve, ja sad ima 9 činilaca u gradu. Meni interesuje mesto gradonačelnika. Ja sam u politici da moje dete ne ode za Nemačku. On je najbolji student na ekonomskom fakultetu, on se sprema sa mužem da odu vrlo brzo. To mi je jedini motiv. Jasne. Ja sam se ostvario kao čovek. Da. Moji unuci da žive bolje. A jedan sportski teren za tu decu nisu napravili, molim vas. Gledajte kako nam izgleda zapadna tribina Radničko. Napravili Rovčel bez dozvole. Pa, najavili su da će sad dozvola biti za zapadnu tribinu. Pa dobro, pa ne, ali daj da počnu da rade nešto. Jedan sportski teren nisu radili. Ja bih tišao čak i dalje, ne samo sportski teren. I već duže vreme od kako sam ušao u politiku primećujem da sadržaji koji su za obične građane, bilo kakvi rekreativni i sadržaji za slobodno vreme ne postoje u gradu Nišu. Tipa oni bubanj ne mogu da očiste ga parcijalno s vremena na vreme. Pored Nišave nismo uradili nikakav bedem niti bilo šta. Znači, mi nemamo prostor koji je uređen u gradu da možete vi posle posla sa ženom, decom, devojkom, momkom, ne znam, prijateljima da odete da grickate kikiriki i da uživate bacajući frizbi. Imate park čajer, imate tvrđavu i
koji to jedva, to ne stignu da okose i da okreće i da srede. Vraćamo se na ovu jedinu opoziciju potencijalno, ako bi to bilo rešenje za kao jedna opcija na lokalnim izborima, da li biste tu učestvovali negde kao politička opcija Niške inicijative? Znate kako, ajde ovako, da ne dajemo daj ne odgovore, a ja ne volim ni politički odgovor, volim konkretno. Da. Mislim da bi bilo kontraproduktivno da svi činioci iz opozicije stanu na jednu listu, ili bi to onda odbilo sve te ljude koji bi hteli da glasuju. Uh-huh. Neko recimo ne voli nas, neko voli gospodina Jovanovića, neko voli gospodina Stankovića. Neki od njih bi otišli u abstinente ili bi rekli neću da glasam, meni se ne sviđa ova ili ona i onda ja hoću da glasam samo za nekog. U principu ukrupnavanje jeste dobra ideja, ali ne znači da mora na jednoj listi da bude. Može da budu dve ili tri liste, pa da se ponudi nekoliko programa, ovde ovo, ovde ono. Ne mora svi da budemo na istoj listi. Možda će to kontraproduktivno mislim da budemo. Da je tako. Imam odgovor. Da. Znači, da to razmišljenje nije dobro. Iz praktičnog razloga. Poslednji lokalni izbori. Da smo bili na jednoj listi, mi bi pobedili na medijani. Mi smo imali gubitke. Jedna stranka osvojila 3%, druga osvojila 4%, treća 2,5%. Kad se sve to sebere, to je 10% otišlo niz Nišavu. Da, ali za malo ste dobili predsjednika opštine, da nije prešao u SNS. Jedan odbornik se klackao na početku. Ne, ali u zbiru sa Dosta je bilo, Nišmo i Gradi Dosta je bilo, smo u drugom krugu imali više glasova od SNS-a u medijani. Ali i plus ove gubitke koje smo imali zbog ove stranke nisu prešle cenzus, eto te većine u medijani. Ali opet kažem, neki ljudi ne bi glasali za neku listu zato što vide Jovanović ili zato što vide možda mene. Mm-hmm. Možda ljudi koji vole gospodina Jovanovića ne vole mene, na primjer, na listi ili Mikicu. Treba izlagati situaciju na kraju, da. Gospodine Stanković, evo sva trojica se slažete u kritikama aktuelnog režima i ovde u gradu na lokalu, ali siguran sam da i vi imate prilike negde kad se srećete po slavama, po ne znam nekim druženjima druge vrste, da neki ljudi prosto to ne primećuju, ali tako? Te vaše kritike kažu da prosto nisu tačne i da zašto je to tako? Zar kritike nisu opravdane? Pa ne znam, verujte mi, prisutan je pre svega taj medijski mrak. Mislim, generalno ljudi su, vidite vi kakve tablide sve imamo, danas. Ljudi, nažalost, prate te tabloide, oni se prodaju po najjeftinijim mogućim cenama, dakle na trafikama, i ljudi dopire laž, pre svega, i oni obmanjuju narod. I oni tako i funkcionišu. Taj autokratski režim je doveo do toga. Ono što je važno da građani znaju i u čemu se razlikujemo mi iz opozicije i oni iz vlasti. Prvo, ja sam rekao, sistem koji mora da se promeni, da se iskoreni, da se zna na koji način se troše pare. To su pare naroda i mora da se zna. I mora da postoji ta transparentnost. Druga stvar, partijska zapošljavanja, partijsko fingiranje, partijska tendera i tako dalje, s tim mora da se prestane. Ova lustracija o kojoj je govorio i gospodin Jovanović također mora da se primeni. Ono o čemu se razlikujemo, rekao sam da će prioriteti građana biti prioriteti naši sutradan kada se stvore fair uslovi za izbore i kada izađemo i pobedimo na tim izborima. I ono što jeste činjenica, o čemu je govorio gospodin Jovanović, jeste da je iza one vlasti koje je pre 7 godina bila ostalo nešto. Sve ono što se dogodilo u gradu i nakon promene vlasti jeste rezultat tadašnje vlasti. Zašto vam to govorim? Pa sve ove fabrike ne bi došle da te industrijske zone nisu opremljene za vreme naše vlasti kada je bila i Demokratska stranka, tadašnji URS i tako dalje. Socijalisti su bili tada sa nama. Dakle, oni nisu za sve ove godine ni jednu zonu, radnu zonu opremili. Dakle, popuna... Ne želim da glumim na SNS, ali moram da vas ispravim. Postoje Lozni Kalem. Dobro, Lozni Kalem jeste jedna. Tako je. To je jedna, ali da vam kažem, oni su uredili tu zonu, ali mi smo izuzeli zemljište za tu zonu. Ne znam da li to znate. Mi smo to završili. Dakle, ni jednu idejnu stvar oni nemaju viziju. Oni su krčmili samo ono što je tadašnja vlast pripremala za vreme koje sledi. I te fabrike ne bi došle da nije bilo to generalno urbanističkog plana koje je donet još 2010. godine. Druga stvar, kažite mi jednu stvar stvarno koju su oni uradili. Jedan vrtić koji su oni izgradili. Nisu uradili ništa. Iza nas je bilo mnogo toga. Koju su školu oni uradili? Evo, na Panteleju postoji potreba da se izgradi neka škola. Predložili smo amandman kad je bio budžet grada. Uopšte nisu želi da čuju. Kažu, para nema. A ima para da se kupuju zgrade,
i da se daje 200 miliona, ima para da se 200 miliona izdvaja za Trg kralja Milana za zamenu ploča, ima para da se, ne Skoda znam, super, kubuju za automobili, tako, e vidite, tako, takvo jedno ponašanje, bezidejno. Jer nije se slučajno gradio taj sportski centar Čajer. Sve je to imalo neku namenu. Zašto ne završe taj sportski centar? Zašto taj stadion konačno ne završe? 7 godina ne mogu. Urađena je hala, sportski centar. Pa sportski dispanzer je bio tu kao nešto što treba da zaokruži sve. Oni su imali ideju da prodaju taj hotel koji je bio u sklopu sportskog centra Čajer. Bila je licitacija. Bila je neka licitacija. Oni rasprodaju ono što su građani, oni su prodali Niški, oni su poklonili 70 miliona evra. Aerodrom su poklonili. Ljudi, znači, oni su, totalno su bezidejni. Sad izašli imamo, javnost da je 100 miliona evra. Ljude koji su na vlasti na nivou grada, koji su obični ono, kao da su predsjednici mesnih zajednica. Oni ništa ne rade. Oni čekaju šta im se kaže iz Beograda. Radite fasade, oni uređuju fasade u gradu. Radite Trg kralja Milana, rade. Da li trebate Trg kralja? Oni ne smiju da kažu da to nije prioritet. E vidite, to je sve posljedice tog autokratskog režima koji se bukvalno sliva i to mora da se iskoreni. Zato je sad, važno da se... Evo sad da pitamo gospodina Jovanovića, vi ste jedan od najiskusnijih u studiju političara. Gospodin Stanković kaže tamo do marta da se srede medijska slika, da se srede izborni uslovi, pa izlazimo na izbore i Vučić pada. A ako se ne sredi medijska slika, ako se ne srede izborni uslovi, šta ćemo onda? Da li opozicija planira neke nove proteste onda ili kako? Pa normalno, Srbija se umiriti neće. Mislim, ja se ne bi složio da duh Beograda je nestao. Znači, duh Beograda vlada u ovim gradovima širom Srbije. Vidite, reka nezadovoljnih ljudi u Beogradu je nepresušna. Čak je više bilo nego na prethodnim protestima, na ovom poslednjem, to verovatno znate. Prema tome, ja se ne bi složio da su ti protesti, najavljuju se novi, već i jači protesti, već u junu mesecu, a boga mi septembra, oktobra, ja očekujem eskalaciju, jer po tim pritiscima mora da se sedne i razgovara sa opozicijom. Ako se razgovara sa Haradinajem, ne vidim razloga zašto se ne razgovara sa opozicijom. Ne mora Vučić, ali neka delegira ljude koji će da pričaju sa opozicijom. A čak i ako ti čelnici opozicije nerviraju, da će oni drugi ljude koji će, akademike, koji će sesti i razgovarati sa predstavnicima države. Nema bez dogovora i kompromisa. Slobodni mediji, pravna država, vidite kako pravna država, gledajte onu Lakrdiju od suđenja u Brus, sa majicama. Da li verujete zaista, na primjer, da možete da sednete, evo, ne mora na nekoj niškoj televiziji, mi pozivamo i predstavnike SNS-a, nažalost, oni žele da dođu. Kako? Da sednete i da napravite jednu debatu sa ljudima sa vlasti, ili kod nas, ili na niškoj televiziji, ili na zoni. Mi smo puni informacija, mi znamo, mi potpuno imamo svest o tome kojim putem treba Niš da se razvije, imamo i ljude. Imali smo rezultate, ja vam to kažem. Građani nisu. Da li verujete da će to da se desi, da će da se otvori mediji, da prosto sednete, ili da će oni da se otvori i da dođu, eto, da ih mediji koji ih poziva, da prosto krste koplja, što bi se reklo sa ljudima. Ako im neko naredi iz Beograda, naravno da hoće. Ja mislim da treba drugačiji pristup da imamo. Mislim da je taj pristup u redu, ali videli smo da nije dao dovoljno rezultata. Ja bi pozvao sve predstavnike opozicije, svih političkih stranaka koji su protiv režima SNS-a da izvršimo pritisak na svakom nivou, na svakom mestu, na sve njih. Slično nešto kao što sam ja radio, bukvalno i protestima, i gerilski, i preko medija, i dopisima. Znači sve moguće alate koje mi trebamo da koristimo protiv ovog režima. Mi ne možemo da idemo regularnim putem i da se bijemo sa njima, figurativno rečeno, u ringu koji su oni napravili na utakmici gde oni propisuju. Ja to nisam rekao. Ne, nego znači, kažem ja samo. Ja ne želim da ulazim u taj ring, ali vidite na kakvu je osudu naišao upad na RTS. Jel vi tražite? Ne, to nije adekvatno. Kako, kojim drugim metodama? Mi možemo protestima, mirnim putem, demokratskim putem da vršimo pritisak svakodnevno. Pa dobro, ja se nadam da smo malo pametniji od njih. Vi smatrate da je opozicija u Nišu dovoljno vidljiva kod građana u ovom trenutku? A da opet zanemarimo tu sad taj medijski mrak, nego prosto postoji drugi način i ovo što govori gospodin Nolić na kraju krajeva. Da li mislite da građani prepoznaju lidere opozicije, ne sad samo stranke i tako dalje? Pa što se tiče našeg rada, naš rad je prisutan. Znači, mi svakodnevno radimo sa građanima i kao odbornici, ja to znam i moje kolege iz opozicije. Koliko je vidljiv, to treba građane da pitamo, mislim, generalno, ali ono što jeste pozitivna stvar
da, eto, imali smo tu zonu slobode koju smo organizovali, veliki broj građana je došlo, popunilo, govorilo o problemima, tako dalje, tako da oni očigledno prepoznaju da mi funkcionišemo i prepoznaju neke naše dobre namere. Važno je da se dogovorimo i da taj dogovor bude jasan, da građani znaju šta je ono što će slediti nakon smene vlasti, da ne bude ništa se nije promenilo, jer to neće sigurno da povede narodu te neke promene. Zato smo mi tu kao odgovorni političari važni i zato nije moguće promeniti ništa bez političkih organizacija. Jednostavno promena nema. Zato su političke organizacije važne. To je naša uloga, to je naša obaveza kao odgovorni političari da se uključimo u te procese. Evo da najavimo protest za 8. jun. Biće ispred gradske kuće, organizovaće se protesti širom Srbije, u preko 100 gradova i opština na nivou Srbije. Veliki protest, mi ćemo imati i jednu lokalnu temu, to je 7 godina vlasti Srpske napredne stranke, već 8. godina vlasti, tako da ćemo, eto, i ovom prilikom pozivamo građane da u subotu, ne sad u subotu, nego sledeće subote, 8. obećali smo da ćemo imati i tematske proteste, ovo je jedna prilika da građani izađu i da kažu šta smatraju, šta misle o ovoj vlasti, lokalnoj vlasti, a i šta misle o državnoj vlasti. Gospodine Ivanoviću, mislite da je možda, vreme za velike stranke koje, na primjer, imaju centrale u Beogradu, iza nas, da je to prošlo vreme i da je budućnost u nekim grupama građana sa lokala, evo primjer jedan iz Mladenovca, na primjer grupa Samo jako, ne računajući na Belog i sve što se izdešavalo, ta grupa je osvojila značajnu većinu u tamošnjem parlamentu. Imate i u Zaječaru sličnu situaciju. Na primjer Zaječar. Ali to se sve kreće oko 3% na republičkom nivou. Pa neće Vučić da se pomeri ukoliko na republičkom nivou ne postignemo neki zavidan rezultat i okupimo sve ljude koji drugačije misle. Ali kad se desile demokratske promjene u Nišu, 90. godina, nisu se desile na republičkom nivou, nego pa prvo u Nišu. Ali ne zaboravite da je koalicija zajedno nastala u Beogradu. Mi smo ih okupili u Nišu, ali ideja te koalicije, znate, Koštunica, Đinđić, Vuk Drašković i Vesna Pešić, ovde smo ih skupili u Niškim kafiću. Znači, to je bio splet okolnosti, splet događaja. Ali se ideja desila u Beogradu i sa beogradskim liderima. Ne sporimo, vi kucate na otvorena vrata. Mi smo napravili jednu nišku organizaciju, rekao sam, Niš moj grad. Mi odlično funkcionišemo. Imali smo odličan rezultat za kratko vreme, bez para, bez medijske podrške. Mi smo bile druga politička opcija u našem gradu. Rekao sam koje rezultate smo imali na medijanica, dosta je bilo. Kod 20%. Znači, 34% mislim da smo imali u drugom krugu. Smo osvojili glas. A ovi 33%. Znači, tu ima mogućnosti, ali nam trebaju ove medijske slobode o kojima govorimo. Jer mi bez... Kako mi da prezentiramo naše programe? Molim vas. Kako ja da izložim viziju razvoja javnih preduzeća u gradu? Kako ja da govorim o saobraćajnom prstenu? Kako ja da o daljoj gasifikaciji u gradu da govorim? Povratak u Skupštinu nije opcija. Pa da, nema nas u Skupštini, nema nas na medijima, kako da dopremo do birača? U pešačkoj kampanji? Pa verujte, ja se po prvi put plašim za svoju bezbednost. Da odem u neka tajnovita mesta, da odem na periferiju grada, da odem u seoske sredine, pa tamo ljudi ne gledaju sem Pinka, ne gledaju ništa drugo. Mislim, mi moramo organizovano da nastupimo. Po prvi put s obezbeđenjem. Jer ovi su spremni, oni imaju svoje brigade. Oni imaju plaćene klubove, moli vas. Pa mi imamo plaćene, pa da, spremni su, to su čelni ljudi. Oni imaju plaćene ljude koje finansiraju iz budžeta preko klubova koji su falanga, koji su spremni na obračun, koji mi dobacuju iz kola, koje prete. Prvi put doživljavam to za 30 godina opozicionog rada. Zašto smo kao društvo postali takvi? Sada se opozicioni rad graniči sa kriminalom. I oni nas satanizuju. Mi smo satanizovani potpuno. A zašto smo došli dotle da je opozicija satanizam? Zato što smo ćutali predugo. Zato što smo pustili da jednostavno pametniji popušta bude floskula koja je svima nama prihvatljiva ili kao što u razgovoru sa dosta ljudi koji kažu podržavamo vas, glasat ćemo ili doći ćemo da vas podržimo, potpišemo onaj potpis da se izađe na izbore, a kad ih nudimo da se uključe u celu tu priču zato što mi kao
debitanti u politici u Niškoj inicijativi, mi smo ušli kao obični građani, nismo imali pređašnje iskustvo. Mi smo videli da nije ništa strašno i da, da kažem, kao nov čovek imaš manjak onog dogmatskog pogleda na sve te stvari, možeš drugačije da vidiš, bolju viziju imaš. Svi, skoro svi imaju izgovor, nije politika za mene, nisam ja za to, ne znam šta će da se desi, apropo onih pritisaka o kome smo pričali malopre, ljudi se plaše, ako ne za njih, neko iz porodice ili prijatelje im radi u državnoj službi i to stvarno tako funkcioniše, nažalost. Proveravam, stižu nam pitanja, imamo dosta da odgovaramo i gledalcima. Mi ne možemo bez podrške uspešnih ljudi biznismena. Verite, niko ne želi da pomogne više opoziciji. I to je tačno. Sa prostim obrazloženjem. Neću dobiti posao od vlasti. Jer su svi tenderi namešteni. Doći će mi inspekcije, inspekcije će mi doći, pa ljudi koji su nam dali prostor za ovu tribinu koju smo skoro imali prilikom osnivanja stranke, zaplašali inspekcije. Niko nije teo da nam da prostor u Nišu. Molili su me vlasnici hotela u centru grada, nemoj mene, molim te, imam poruke, te čuvam. Gde si mene našao, molim te. Pa gde mi to živimo? Naravno da platimo. Jasno. Gde mi to živimo? Evo dok je... Ispada da je političko delovanje zabranjeno. Pa rekao sam, graniči se s kriminalom. Da. Oni nas tako tretiraju, kao da smo mi kriminalci, jer mi ugrožavamo život. Oni žive od toga, to su krpelji. Molim vas, ja nikad nisam prespavao u Beogradu. Uvek sam bio lokalni političar. Nikad nisam bio ni jednom upravnom odboru. Ovo sada, ali svi imaju i plate i penzije. A putevi Srbije, da vas vratim sada. Dva meseca. Znači, bili ste dan. Mesec i po dan. Dobro. Pa, ja sam vam rekao. A za 30 godina, mesec i po dana. Dobro. Pa, to je istina. Okej. Okay. E, pa tako. Ajmo sad, pošto pre nego što pređemo na pitanja, već ste pričali o tome, ali samo svako neka kaže pet ključnih stvari koje bi trebalo da se promene ukoliko biste vi došli na vlast. Da ne dužimo, znači pet ključnih, pa da odgovaramo ljudima koji su nas gledali i pitali. Evo, možemo od vas, gospodine Noviću. Može. Malo pre gospodin Stanković pomenuo vezano za budžet i za izvršenje i za prezentaciju budžeta. Prvo treba u Nišu da se uvede kompletna e-uprava. Onda da se ozbiljno razmisli o restrukturiranju javnih preduzeća koje je ogroman problem u Srbiji, ne samo u Nišu. Da se, naravno, medijske slobode i da se kompletan taj konkurs za medije dovede na nivo realno udruženja UNSA, NUNSA, ANEMA i tako dalje. Šta još da kažem, mislim da se sredi komunalna infrastruktura u gradu Nišu i da se participativno budžetiranje uvede kao standard koji su uveli neki gradovi, neke lokalne samouprave. To su recimo pet stvari koje meni pade na pamet da bi građani mogli da nazivaju ovo njihovim gradom, a ne partijskim. Hvala, gospodine Stankoviću. Kontrola finansijskih sredstava, broj 1, po meni. Broj 2, da lokalna samouprava mora da počne da radi ono što je posao, a političari takođe. Dakle, mi imamo jednu vlast koja ne radi ništa, rezultati su nula i po meni, pre svega, projektno finansiranje, korišćenje EU fondova, potpuno je zaboravljeno od strane naše vlasti. Dakle, samo 7-8 projekata je aplicirano za programe prekogranične saradnje sa Bugarima, moglo je čak 78. Da. I ozbiljne pare je ovog grada dobio, od toga je prošlo samo 3. To vam govori o tome koliko su oni uopšte zainteresovani da dovuku neke pare u naš grad. A veća aktivnost što se tiče na izuzimanju radnih zona, pomoć privrednicima, jer mi svakodnevno imamo zatvaranje firmi, ja ne znam, video sam neku izjavu da je prihod od poreza na zarade uvećan. Da, to oni je bilo iz sekretarijata za financije. U 2019. godini predvidili čak 1,5 milijardu veći priliv u budžetu, veće prihode od poreza na zarade, a sada se hvale tamo nekim parama, verovatno je to zbog ovih fabrika. S druge strane imamo domaću privredu koja je potpuno zapostavljena, dakle koja se svaki danom imamo zatvaranje firmi, mora jedna injekcija ka domaćoj privredi da se osmisli, da se da. Poljoprivredni proizvođači su potpuno zapostavljeni, poljoprivreda mora da se takođe ohrabri, od toga nema ništa, sela su potpuno zaboravljena, dakle infrastruktura se ne radi. Ništa se ne radi, niti gradi u našem gradu. Mnogo toga je, dakle, problem. Mi imamo, opet vraćam to, imamo lokalnu vlast, predstavnike vlasti koji nemaju ama nikakav autoritet. Ne pitaju se ništa, ne odlučuju ni o čemu i potpuno jednu centralizaciju sistema
koja mora da se iskoreni. Kažem, od ozgo sve polazi, tako da zna se šta je ključno. Znači i decentralizacija ulazi u tih pet. Decentralizacija ulazi u tih pet. Mogu samo da dopunim jednu bitnu stvar koju sam zapostavio, ovih pet stvari koje sam rekao. To je ozbiljna promjena socijalne i boračke politike koju imamo trenutno u gradu. Imamo ozbiljan problem sa ljudima koji su ostali, da kažem, napustili su fabrike koje su u stečaju restrukturirane. Imamo ozbiljan problem oko socijalnog pitanja ovde u gradu Nišu, niko se ne bavi time, gradonačelnik to zapostavlja, ljudi koji se bave socijalom u gradu, Centar socijalna Sveti Sava i sekretarijat koji se bavi tim, ne zanima ih da reše taj problem. Ti ljudi su u ozbiljnom problemu, ja ih srećem svakog dana. I to dana, traje već decenijama. Godinama, niko ne radi to. A toliko para imamo i toliko para ide na sve te nameštene tenderi, sve žive gluposti po gradu što radimo, da, ja mislim da to uopšte nije problem za grad Niš da se reši. Da čujemo gospodina Jovanovića. Pa prvo, gradizacije po meni, vi znate, EPS, komora, sad evo zdravstvo, aerodrom, imali veće štete za grad nego evo ovi primjeri o kojima sam govorio. To je ta pusta centralizacija koja će da ubije ovakve slične gradove. Onda naravno javni sektor, totalna reorganizacija javnog sektora, jer to će da potopi grad. Tu mora da slede neko otpuštanje, verovatno. Ne samo otpuštanje. Ma ne radi se o otpuštanju samo, nego se radi po potpuno novoj organizaciji. Mi imamo sada da se Medijana bavi cvećerama, da se bavi pogrebnim uslugama, Gorica, da imamo potpuno da se izgradnjom bavi vodovod na Isus, da bi nadoknadio gubitke koje ima ili kredite koje. Znači, prvo, EPS se ne bavi više izgradnjom. Imamo gradonačelnika iz EPS-a, on to dobro zna. A on uporno nabacuje poslove vodovodu da oni rade, oni ne mogu. Država je najgori poslodavac. Znači, javni sektor mora potpuno da se reorganizuje, rekao sam, beogradizacija, to jest decentralizacija, onda investicije u infrastrukturu, njih uopšte i nema. Mi smo radili 400 ulica. Ovi vidite u Popovcu rade ulicu godinu dana, već je na nekoj televiziji skoro prilog. Mi smo 400 ulica uradili. Jedan bulevar su uradili mi 10. Sad novi... se radi i bulevar novi Nikole Tesla rekonstrukcija. To je naša... Kako? To nije rekonstrukcija, to je samo naknada štete. Ne, to se radi ova biciklistička staza, molim vas. Ne, bulevar Nikole Tesla je gde je bila parada. Pa da, to se vraća u pređašnje stanje, 40 miliona je šteta zbog toga. Vraća se ono razdelno ostrvo, nemojte, zbunili ste me, rekao to je... Menja se i asfalt. Pa moralno kad je oštećeno tenkova. Nemojte da me zabrinjavate, znači mi smo to već uradili i trasirali i došli smo do izlaza iz Niša. Znači, rekao sam vam debeogradizacija, onda naravno mediji, bez to je abeceda, mi moramo da imamo ovde naš lokalni medij, kako moguće da... Ali to je nemoguće po zakonu u medijima. Mi smo doneli taj zakon, mi treba na sebe da hulimo što smo to dozvolili 2011. 12. godine. Zašto smo to dozvolili? Ako mislite na regionalne javne servise, to prosto nije opcija. Normalno, govorimo o regionalnom, kad Vojvodina može da ima, zašto i mi ne može da ima. Regionalni javni servis. Rekao sam investicije, krupne investicije, njih nema, kažite mi jedno. Znači, infrastruktura, eto, to je ono što su i naravno potpuna reorganizacija i štednja u gradu. Mi imamo danas putovanja, ko sve ne ide u Kinu ovde iz grada. Koji su efekti? Prošle godine je išao jedan većnik, samo malo. Pa kad bude, do sad nema. Evo, Rusi su pobegli iz Vranja, je li tako? Jesu. Kažite mi jednu investiciju rusku ili kinesku kod nas. Oni ovo što rade putem kredita. Najavljena je neka fabrika nova. Molim vas, nemojte s tim najavama. Samo o realizaciji. Ja govorim ovo što pričam, govorim o realizovanim. Ono što predsjednik kaže, 5-6 fabrika duže. Dobro kad bude. On malo isto sa brojkama, nekad 5, nekad 6 u Nišu. Čak izvešta Evropske komisije kaže da se ulaže iz domaćih izvora dovoljno u restrukturiranje, da kažem, malih i srednjih preduzeća, u finansiranje javnih malih i srednjih preduzeća. To što imamo strane investicije, to jeste tačno, ali te, da kažem, kontejner fabrike koje dolaze nisu budućnost privrede jedne države, što govore svi eminentni stručnici. Samo još jednu stvar. Puno puta sam pitao ljude s ekonomskog fakulteta u Nišu, da li oni rade realno na nekom ekonomskom planu grada Niša. Znate što je njihov odgovor bio? Niko nas nije pozvao, ništa nas pita. Kaže, ako neki ekonomski stručnjak sa fakulteta radi, to je zato što je, da kažem, u nekim političkim ili ličnim odnosima s nekim političnim, pa dođe da nešto sitno napiše i tako dalje. To je strašno. A samo još jednu stvar da vam kažem što ste vi pisali,
vodi se, ja mislim, u Privrednoj komori Niša će da bude neka tribina vezana za razvoj grada. Je li tako? Da. Pa oni ne poštuju uopšte model javnih rasprava, 20 dana i tako dalje, ima tamo. Niko nije to pročitao što je izdao konferencije, stalna konferencija gradova i opština. A da ne pričamo o participativnom budžetiranju. Oni sad pokušavaju negde sredinom godine da pitaju građane šta treba da se radi do kraja godine. Pa kad će da uradi? Oni 3 godine su radili za naučno-tehnološki park, nisu se još iščupali iz papirologije, krenuli su da ga rade, skoro su dobili dozvolu. Znači, ogroman problem imaju, oni sad hoće, šta ćemo u 2019. Da čujemo samo do kraja. Samo sam teo da kažem, nema ovde u studiju, svi bi čestitali predsjedniku Vučiću da dovede Volkswagen, ili tako? Da. Ali vidimo da od toga nema ništa. Znači, mi o takvim investicijama govorimo, to je potrebno ovom gradu. Znači, dalje, rekao sam racionalizacija i štednja. Mislim, ko više iz gradskog veća ne putuju u kinu. Prošle godine su išli put svile, ove godine jedan pojas, jedan put. Znači, koji su efekti od tih putovanja? Imali smo Košice, u, ne znam nija, Belorusiju, Rusiju, gde sve nisu, evo ovde sam zapisao. Pokloničko putovanje. Da, u Rusiju. U Makedoniju, u Bugarsku, već to je svakodnevno. 8 novih Škoda Superbi kupljuju. Govorimo o štednji. Bez toga nema dalje 5 opština, niko nije pomenuo ovde, ljudi. 500 funkcionera. 600 miliona nas košta i opšte. Naravno, niko tih radnika u opštinama ne treba da izgubi posla. Oni mogu da rade na politici, realizaciji politike lokalnih poreza i tako dalje, većim obiranju i sve to. Ali, molim vas, 600 miliona koštaju te opštine. Na projektima više se ne zna ko deli poljoprivredne kredite, ko radi kontejnere, ko koje sve akcije više ne radi tamo. Sada će to biti težak posao za ono ko dođe posle ove akcije. Ja sam rekao, u prvoj godini odmah promene. Na bolje, naravno. Mogu ja da pitam kolegu za opozicije nešto? Ja se izvinjavam, pošto je ovo dijalog svih nas. Ajte, ovaj. Samo kratko, ukoliko imamo problem sa javnim sektorom u Nišu kao što imamo u Srbiji, imamo toliko ljudi koji su zaposleni zadnjih 25 godina po partijskoj liniji, to naravno svi znaju. Kako mislite da to sredimo ako ne dođe do otpuštanja baš tih partijskih zaposlenih koji su zapošljavali u vaše vreme? Ako već kad kulimo na SNS, da vas pitam sad kao opozicionar, kolegu opozicionara, kako mislite to da sredite? U vašem periodu bilo zapošljavanje? Bilo je, ali ta preduzeća nisu upadali u krizu o kojoj pričamo. Evo sad su u krizi, kako ćete da rešite ako imate 30 ili 50% više? Pa poslom. Zapošljavali bi. Gorica je dobijala poslove, pa nije, radili smo bulevara, evo ne ozelenjavala. Radili smo ozelenjavanje čaira, Gorica je radila. Znači vi biste ostavili isti broj radnika, samo biste ih uposlili bolje da radite. Prirodno bi ti radnici smanjivao bi se broj radnika u javnim preduzećima. Govorimo o organizaciji, o troškovima, o direktorima, o šefovima, o izvršnim direktorima, o automobilima, o sekretaricama, o službenim putovanjima, o centralizovanoj javnoj nabavci govorim. To jeste tačno. Obećuje gradonačelnik. E su obećali kad su došli na vlast da će 600 miliona evra da uštede od javnih nabavki. Evo kad je svaki tender namešten. To kažu ljudi iz državnih organa koji kontrolišu. Moje kolege s kojima sam studirao, da, koji kontrolišu, kažu svaki tender namešten. Državni revizor je izjavio da je 93% tendera na lokalu sa nekom greškom. Da li je namešteno, da li namerno ili ne namerno. Evo, krećemo sa pitanjima gledaca. Evo za Savez za Srbiju. Pitanje može gospodin Stanković kao predstavnik da kaže. Ukoliko Savez za Srbiju dođe na vlast u Nišu, da li će poništiti ili osporiti ugovore gradske vlasti o prenosu imovine grada Niša, aerodroma i drugih parcela? Hoće. Sigurno. Sigurno. Dobro. A ako dođe na vlast u Republici, da li će vratiti imovinu gradu? To je aerodrom ponovo postane Niški. Hoće, vratit će i to je naravno i naša sva politika. Imovina treba se vrati, sva imovina će se vrati i to mora da se reši pod hitno. Ja očekujem da se to dogodi nakon sledećih izbora. Da. A nismo pričali o tom aerodromu, sad smo dobili preduzeće koje će biti stacionirano u Nišu i dobili smo 12 novih linija. Kako opozicija to vide? Evo, gospodin Stanković. Pa ja sam pričao, evo, dali ste mi onako lepu uvodnu reč. Ja sam pričao još pre par godina, mislim, evo, kako, pre dve godine sam pričao da se priprema gašenje našeg niškog aerodroma i to možete da vidite. Stalno sam govorio o tome i da se priprema utapanje u aerodrome Srbije. Dakle, i to je nešto što jeste. Pa nikako, mislim, kako vidim to? Mi imamo jednu potpunu centralizaciju. Čim imate centralizaciju, više se niš ne pita ništa. Direktori se postavljaju iz Beograda, sve se dešava iz Beograda, interes
Beograda će biti kako će da funkcioniše Niški aerodrom. Ukoliko im je u ovom trenutku interes za to, ima letova, bit će, ukoliko ne, neće biti. Prosto mi više nemamo uticaj na razvoj Niškog aerodroma, ali interesantno je da u programu za razvoj grada stoji određena stavka koja se bukvalno odnosi na razvoj aerodroma. Ja ne znam na koji način grad misli da uopšte razvija. Sad razvija priču oko aerodroma. Dakle, ta priča je potpuno promašena i mora da se to vrati na stavku. Pretpostavljam, novinar koji se bavi istraživaštvom, krunsku stvar niste pitali. Tih 12 linija je subvencionirano od strane države, čini mi se, sa 15 miliona eura. Nar su kritikovali zbog subvencije. Kritikovali su nas zbog prodaje banaka, molim, sad prodaju Komercijalnu banku, evo Galeniku, sve su prodali, PKB i tako dalje i tako dalje. Da, pisali znači, smo mi da su kritikovali, pa sad radi pa, slično. Da. Ali bar da ima rezultata. Ali ovdje nas su kritikovali sa 15 miliona evra, zato je došlo do toga. Pa čekajte, ako nisu mogli aerodrom Beograd da upravlja sa aerodromom Beograd, kako će da upravljaju sa Niškim aerodrom državom? Jasno. Definitivno je upupavanje para u Air Srbije, to smo znali. Da. Pitanje sa Twittera, da li neko od gostu ima informacije o izgradnji biciklističke staze od Brzog Broda ka Niškoj banji? Koliko su probijeni termini? Pa ima. Vi se bavite biciklom. Da, vidim da se radi, međutim oni su odavno probili termin. Koliko ja znam, pričao sa nekim ljudima iz saobraćajne struke i uopšte, da kažem, iz inženjerske, taj deo od Brzog Broda do Niške banje je, mislim, put republičkog karaktera, nije Niški. Tako da tu se preklapaju vlasti, ingerencije Republike i grada, tako da oni imaju lepo mogućnost da prebacuju loptu jedni na druge. Da. Vidim da se radi, ko zna kad će to da bude završeno, se nadam da će da biti. U materiji se, znači, da. Radi se ne do Niške banje, kamo sreće, oni su počeli od Niške banje pred prošle izbore, sjećate se pa prema Nišu. Da. Sad rade do mosta, to je do Kutinski rek, to je 2,5 km. Rekao sam 18,5 smo radili mi. To je ta razlika o kojoj ja pričam. Gledac konstatuje, vrši se obstrukcija saobraćaja i kretanja, a deluje da će biti urađeno površno. To je komentar. Ja ću da se složim. Da. Išao sam skoro da gledam kako to rade. Ogroman je problem sa kretanjem biciklista, pešaka, zato što ima jedna traka koja je uska. Vrlo je opasno i još nisu lepo to smislili kako će da urade. Pitanje za Branislava Jovanovića. Pomenuli ste zaduženje grada za rekonstrukciju hale Čaje. Šta je bilo sa najavama i tvrdnjama da je pitanje trenutka kada će biti postavljen kamen temeljac za izgradnju hale Car Konstantin vrednosti 12 miliona evra na Đačkom ostrvu? Da. Šta je s tim bilo, to je bila vaša ideja, tako? Čekajte, znači grad je odlučio. Ja nisam bio u najvećim strankama koje su nekad bile na vlasti, JUL, SPS, Radikali, Naprednjaci, DOS, DS, DSS i tako dalje. Oni su bili kičma grada. Znači, moja ideja je bila da se napravi arena, takozvana. Verovatno je to pitanje. Da, arena Car Konstantin. Izvojili smo 8 miliona evra. 8 miliona evra je prevagnula u rekonstrukciju hale. Da, to je bila velika priča, ja se sjećam da sam izvještavao za to. To je razvojna šansa grada bila. Razvojna šansa, Niš bi bio centar sportskih dešavanja. Svi u Evropi danas teže da se u trianglu prave sportski događaj, to gospodin Onić kod IFOS bolje zna. Niš, Skoplje, Sofija. To bi čudo bilo od sportskih događaja. Ali evo meni sad, apropo priča o medijima i uopšte o debati u društvu, mislim, to je baš bila velika debata. Vaša ideja bila je hala Car Konstantin, Demokratska stranka, koja je bila u koaliciji, je bila za rekonstrukciju hale, to se vrtilo po medijima, dugo na kraju je prevagnulo ovamo. Mislim, mogu su da se čuju različiti stavovi, prosto mi je to simpatično. I na kraju su ljudi povezani sa DS-om, imali firmu koja je radila halu Čar, na iznenađenje svih nas, ili tako? Pa, mislim, eto sad, ima tekstove na Južnim vestima, pa ljudi mogu da se informišu o tome. I još jedno pitanje je stiglo, ko plaća porez za opštinske stanovi i lokale u gradu, a stanovi i lokali su trenutno prazni? Sve troškove plaća grad. Grad. Sve grad plaća. Ogroman broj lokala ima i koji su ruinirani, ima ih na više lokacije u gradu i o tome, i time smo se bavili, tako da neki lokali su potpuno van funkcije, srušeni, vode se i dalje u imovini grada i naravno plaća se porez. 6 godina stoji stan u Kozaračkoj ulici, vlasništvo direkcije. Mukotrpno sam vodio spor dok sam bio u direkciji da iselim ljude iz te partijske kolege iz tog stana u Kozaračkoj ulici. 73 kvadrata stan, 6 godina, 7 stoji prazan. Eto, kako oni raspolažu s imovinom. U redu, hvala vam na gostovanju, hvala što smo odgovorili gledalcima. Nadam se da ćemo se vidjeti još koji put, možda i sa nekim političkim akterima koji ne dele vaše mišljenje. Adamo se, mislim, bili bi srećni. Da. Na nekom drugom mediju da se nađemo pa da pričamo o nekim stvarima. I to bi bilo lepo što se tiče mene kao medijskog radnika.
Hvala vama što ste pratili našu debatu. Pratite nas na YouTube-u, gledajte kad god vama odgovara i vidimo se nekom narednom priliku. Prijetno.